Poštovani predsjedniče Republike, uvaženi ministre, poštovani predsjedniče Olimpijskog komiteta Srbije, uvaženi članovi stručnog štaba, dame i gospodo. Dobrodošli na prijem povodom dočeka naših odbojkašica koje su osvojile zlatnu medalju na ovogodišnjem svetskom prvenstvu. Pozivam predsjednika Republike, gospodina Aleksandra Vučića, da nam se obrati. Predsjedniče, izvolite. Ja znam, drage dame, pre svega i ljudi iz stručnog štaba, znam ja da je ovo za vas maranje i maltretiranje posle onoga sine što ste zaživjeli od vašeg naroda, ali to su neke obaveze koje ispunite. Šta da vam radim kad osvajate toliko medalje? Ja želim u ime cele naše zemlje i u lično ime da vam čestitam na nečemu što je najbolji sportski rezultat, rekao bih, koji ikada je jedan timski sport napravio u našoj zemlji i za našu zemlju. Nikada nismo imali nekoga koji je osvajao dva puta za redom srebrnu i bronzanu olimpijsku medalju, dva puta za redom svetsko prvenstvo, ako ja nisam pogrešio, i tri puta za redom uzimao medalje na evropskim prvenstvima. Prosto nema takvog kolektiva u Srbiji, u njenoj istoriji. Tako da, hoću da ljudi znaju koliko god smo slavili košarkaše, koliko god smo slavili košarkašice, a imali smo razloga da ih slavimo, veliki su vaterpoliste i sve druge. Možda vaterpoliste da su nekada tako nešto uradili. Da, ali se nije odbranila svetska titula. Ipak su onda nam odbojkašice donele najviše radosti, najviše uspeha. Ja vam čestitam posebno na tome što je neverovatno igrati svaku utakmicu na pobedu i ako se ne varam 12-12 pobedili, svakoga pobediti, dva velika protivnika, dva puta na prvenstvu u Poljsku i Ameriku. Prosto neverovatan, fascinantan rezultat, ogromna mentalna snaga, ne samo fizička, izuzetna pripremljenost. I ja nekoliko stvari koje su za generacije koje dolaze, jer mi je Zoran Gajić rekao da imamo mnogo više devojaka koje nam dolaze na odbojku, devojčica koje dolaze, koje se upisuju na odbojku sa svojih 10, 12, 13 godina, 14 godina, nego što imamo mladića. Po tom pitanju moramo da radimo i moramo da momke angažujemo da više dolaze na odbojku, ali mi smo počeli sa pripremnim radovima i u martu 2025. završit ćemo sa, bit će vam otvoren nacionalni odbojkaški centar. Mnogi od vas će i tada da igraju, neki će da budu deo nekog novog stručnog štaba, saveza ili u svakom slučaju biti u odbojci. I to su stvari koje su za nas važne, onoliko malo koliko smo mogli da uradimo do kraja godine. Zorane, prebacit ćemo onih 180 miliona dinara za klubove, dakle da se to raspodeli i za prvu i za drugu ligu, dakle i za mušku i za žensku konkurenciju, da što dublje idemo po manjim mestima Srbije, da vide neku dodatnu brigu države Srbije za to. Ukoliko se ne znam šta ne dogodi, ali gledat ćemo da to bude brzo. I ono što je, devojke, za vas važno je da ja vas obradujem posle ovih rečenica smaranja, a to je danas ćete već imati novac koji ste zaradili u skladu sa našim pravilnikom na računu, ne čekate ni sutra, tako da ja mislim da je efikasnost kako pokazuje. Evo, kaže za sat vremena na računu, tako da možete da spremite, trošite koliko sutra. Za nas je važno da pokažemo uvek efikasnost države, da imamo, da dobro planiramo. A vi nas obradujte još koji put. Ne znam šta bih vam rekao da očekujemo od vas. I ako možete, da, za nas je olimpijada, svako nam je takmičenje važno, ali olimpijada nam je, kako bih vam rekao, to je takmičenje nacija, to nije čak i pojedinci kada se takmiče, oni se takmiče ne samo pod svojim imenom, već pre svega pod svojim zastavom, tako da je to za nas od presudnog značaja. Kad bi moglo još jedno zlato sa olimpijade u Parizu, onda bismo bili najsrećniji na svetu i onda znam da vas niko nikada ne bi stigao. Ali šalo na stranu, hvala vam na svemu ovome što ste uradili. Hvala što ste obradovali naše ljude. Ja ne znam jeste li vi videli koliko vas je ljudi gledalo u finalu. Nažalost, to je trebalo se obezbediti da bude na javnom servisu
i sve druge utakmice, zato što je razlika 10:1 u broju gledalaca, ali cela Srbija je bukvalno bila uz vas, ne postoji, čini mi se, skoro niko ko vas nije gledao, tako da čestitam još jedan put i mnogo hvala na svemu, mnogo hvala na svemu, mnogo hvala na toj borbenosti, na toj odgovornosti, na toj disciplini, mnogo hvala na ogromnom radu i na ogromnom odricanju. Ljudi misle to je dođeš pa digneš loptu ili udariš loptu, to je mnogo besanih noći, mnogo teških dana, mnogo muke, bezbroj problema, bez porodice, bez života, bez ičega da biste živeli za onakav jedan doček kakav je bio sinoć i da biste obradovali naciju. Mnogo hvala, izvinite što sam ovoliko dugo govorio. Čestitam još jedan put i živela Srbija. Čestitam. Hvala predsjedniče. Pozivam Tijanu Bošković, kapitena naše reprezentacije, da nam se obrati. Tijana, izvoli. Dobar dan svima. Poštovani predsjedniče Vučić, uvaženi ministre sporta i poštovani predsjedniče Olimpijskog komiteta, želim u ime čitave ženske odbojkaške reprezentacije da se zahvalim na današnjem prijemu. Za nas je uvijek bila i bit će velika čast igranje za nacionalni tim. Hvala vam za veliku podršku svih prethodnih dana koja nam je puno značila i mi ćemo kao i do sada dati sve od sebe da se opet vratimo sa medaljom sa svih narednih takmičenja. Hvala i želim samo da uručim jedan poklon za predsjednika. Imam, Tijane, imam ja samo još jednu reč zahvalnosti, dakle, Poštanskoj štedionici kao velikom sponzoru i da se zahvalim kineskoj kompaniji Zijin, koje ćete, oni su dali pare neke, neću da govorim koliko, ali mnogo hvala da vi devojke podelite tako da ćete više da imate para od onoga što je predviđeno našim pravilnicima. Mi smo im se dodatno zahvalili, ali hvala Zijinu, hvala našim kineskim prijateljima što su brinuli o vama, tako da neće to biti tako malo, da ne brinete. Imaćete šta da podelite, tako da im hvala i hvala gospodinu Santareliju. Hvala našem italijanskom prijatelju, bratu Srbinu i hvala za sve medalje koje nam je doneo. Ovu prvu, pa sad dalje ću vidjeti. Hvala ti. Jedini je problem, ja sam ovako deblji, iako se smanjujem, još sam za nijansu viši od Tijane, a pravo vam kažem, kad vidim kako udari onu loptu, ja čini mi se 14 života da me teraju da toliko uspem, ne bih ni do pola uspeo, tako da hvala Tijani, hvala svima i čestitam na fantastičnom uspehu i hvala za ovaj divni dres. Hvala vama, devojke. Hvala mnogo. Hvala. Ovim završavamo današnji prijem uz poziv da nam se pridružite na koktelu. Želimo vam mnogo uspeha na narednim takmičenjima. Hvala vam.